projekat koji se održao u Sofiji pod nazivom Green Skills ili Zelene veštine. Trajao je 7 dana ili radionice i predavanje imali smo 5 radnih dana. Sam projekat je trajao od 31. oktobra do 6. novembra, ali predavanje, radionice i sve to što smo naučili i primenjivali u praksi trajalo je od 1. novembra do 5. novembra. Svaki dan je bio potpuno ispunjen i to je jedno prelepo iskustvo za nas. Bili su učesnici iz različitih zemalja, 15 zemalja sa po 2 učesnika iz svake zemlje, različitih uzrasta od 15 godina pa do jedno 45. To su bili đaci, profesori, zatim različiti ljudi koji rade u organizacijama koje se tiču zaštite životne sredine. Učestvovali su učesnici iz okolnih zemalja kao što su Makedonija, Rumunija, Ukrajina, Španija, Portugalija, Litvanija. Sam naš radni dan počinjao je od 9 ujutru pa negde do 6 do popodnevnih časova. Ujutru smo imali različita predavanja, a posle ručka smo ili radili biznis plan ili šetali kroz grad pa tražili kako se radi na očuvanju životne sredine, jer je to veliki problem sa kojima se susreću kako zemlje u razvoju, tako i razvijene zemlje. Pa je svaka od zemalja isticala svoje probleme, prezentovala sebe, mi smo prezentovali našu školu, ekonomsku školu, a i sam grad kako radi na očuvanju životne sredine, jer vidimo da u okolini ima fabrike koje možda mogu da utiču na zagađenost vazduha. Sada ste pomenuli da je mnogo učesnika iz drugih zemalja. Gde smo mi u odnosu na njih? Da li kod naših mladih postoji ta svest o važnosti očuvanja životne sredine i imamo li mi razvijene veštine o tome kako da brinemo o svom zdravlju i zdravlju ljudi koji nas okružuju? Ili još treba da učimo? Šta vi mislite? Pa mislim da je približno isto razmišljanje između svih učesnika koje su bili na ovom projektu i svi podjednako žele da se radi na očuvanju životne sredine, da se vodi računa gde se baca otpad, kako se reciklira, tako da mi se baš dopalo kako i oni razmišljaju, a i mi. Jeste li naučili nešto novo od vaših kolega učesnika? Jesam, mnogo je lepo družiti se, pričati na jeziku koji svi razumeju i sam taj način kako smo tamo svi funkcionisali me oduševio. Koliko znaju i da primene u praksi, da se druže i zadnje veče petak, to je bio 5. novembar, svaka zemlja uveče predstavljala svoju kulturu, neke proizvode iz svog okruženja, zatim tradicionalne igre, koliko su svi želeli da vežbaju naše kolo i ja da probam njihove igre, tako da je bilo jedno stvarno lepo iskustvo.